koja je trajala 17 godina, dakle koji još razlozi postoje zašto ste rešili da prestanete da se bavite? Pa, kao što sam i rekao, svima do sada, rok trajanja mi je istekao, naravno, šalim se. Najveći razlog i jedini, da kažem, ja uvijek kažem, on je krivac, ali pozitivan krivac mog kraja, da kažem, što se tiče rvačkog dela, takmičarskog dela, jer nikad iz rvanja neću izaći, je moj sin Matija koji ima 3,5 godine, a evo za 4 dana treba da dobijem drugog sina Relju. Tako da poklopilo se nekako da su 2017. u Novom Sadu, kad je bilo evropsko prvenstvo, da mi se posle 3 dana rodi Matija, evo posle 4 dana u Beogradu mi se rađa sin Relja i jednostavno hoću više da se posvetim svojoj porodici, ženi i deci, jer to vreme koje provodim na pripremama i koje bi trebao da provedem za olimpijske igre u Tokiju, na pripremama ne može da se nadomeste i jednostavno to vreme nikad neću moći da vratim što ne bi proveo sa svojom decom i sa ženom i jednostavno to je jedan od glavnih razloga, a bio sam olimpijski šampion, dao sam rvanju puno i rvanje meni dalo sve u životu, tako da, eto, to je, da kažemo, glavni krivac je moj sin Matija, je postao svestan mojih odlazaka i ne mogu više to da sakrijem, jer dok je bio mali, to smo mogli nekako i da sakrijem, ali je jako postao svestan da me nema kod kuće mnogo, jer svi znamo koliko treba žrtve da bi se postigao neki vrhunski rezultat i koliko treba priprema i rada i odricanja, da budeš odvojen od svojih najbližih i jednostavno to ne mogu ja psihički da podnesem, jer sina, kad god sam kretao negdje na pripremu, on plaća po sati, po dva vremena, gde je moj tata, kao da je tata umro. Tako da taj deo mi je najteže pao i to je glavni, da kažem, motiv zašto sam završio karijeru. A s druge strane, treba pružiti šansu mlađima. Mate Nemeš, izvanredan rvač, koji je osvojio olimpijsku vizu za Srbiju u 67 kg. I da je ove godine bila olimpijada, sigurno da bi učestvovao ja, ali eto, tako se poklopilo sve zbog COVID-a, zbog celokupne ove situacije, pandemije u svetu. Jednostavno, tako se poklopilo, ja kažem, onaj od gore hteo da on rve olimpijske igre i ja mislim da će se on pokazati u najbolje mogućem svetlu i ja to trebamo pružiti priliku da on nastupi. Dobro, bitno je da su oba motiva za vaš prestanak pozitivna. Naravno, jednostavno, osetio sam danas, nisam izašao u borbu u repasažu zato što ukočio mi se vrat. Smirile su strasti posle jučerašnje borbe sa Rusom. Neću da kritikujem, neću da govorim, ja se ne vadim nikad na sudije, ali mislim da neke stvari moraju i da promene i sudije i sve, jer posljednje 4 takmičenja ja baš nijednog Rusa nisam imao parteru, ali o tome ne bi da komentarišem. Izgleda treba da budem 3 koplje iznad svih da bi došao do medalje. To sam pokazao u Budimpešti kad sam se 32-0 ušao, 31-0 skoro ušao u finale, znači moram toliko da sam bolji, ali ipak sam i u godinama sada, tako da, eto. Ja kažem, pozitivan jedan odlazak, teško mi je naravno, ovaj moj život bio 30 godina, od 4. godine se bavim rvanjem, 31 godinu sam u rvačkoj sali, porodičan sport mi je ovo. Evo, ja se nadam da me nasledi moj sin Matija. To bi bilo lepo. Kažete mi, kome ste najzahvalniji za vašu dugu karijeru i vrlo uspešnu karijeru? Pre svega bi se zahvalio svojim roditeljima. Majka Đenđika i Damir, otac Damir, su glavni, da kažem, ljudi koji su, eto, bili najveća podrška u životu. Ali ne mogu nikoga da zaboravim. Naravno, tu je i stric, i brat, i ne jedan brat, nego su braća od strica, i svi su oni tu mnogo zaslužni. Ali pre svega bi se zahvalio isto i Rvačkom savjezu Srbije, od koga sam imao maksimalnu podršku, državi Srbije koja me podržavala maksimalno, Ministarstvo omladine i sporta u poslednjih par godina, znači ja mogu samo da kažem reći hvale, i jednostavno ministar Vanja Udovičić, napravili su jedan projekat 2014. godine za Rvački savjez koji se zvao Davor Štefanek, to je donelo i rezultiralo zlatom na olimpijskim igrama. Zahvaljujem se predsjedniku Aleksandru Vučiću što sam imao besprekorno maksimalnu podršku. Kad god smo nešto tražili, mi smo to dobili od njega i kako ja, tako i ovi momci, jednostavno sva ta podrška je jako bila bitna, a u poslednjih par godina, da kažem, poslednjih 6-7 godina smo imali maksimalnu podršku i jednostavno sve je to rezultiralo mojim medaljama, medaljama mojih drugara i
i isto, tako da svima njima se zahvaljujem. Na kraju bi dodao, naravno, mog trenera Sretana Damjanovića i mog trenera Stojana Dobreva, koji su uz mene u poslednjih 7 godina, ni dvojica kao u timu zajedno, ali Sretan Damjanović je sa mnom od malih nogu, tako da i to je jedna jako bitna karika i naravno svim mojim drugarima iz reprezentacije, svi koji su oko mene u ovim godinama bili, svi koji su me podržavali i davali mi vetar u leđa da ostvarim ove rezultate, oni su, eto da kažem, svaki delić moje medalje olimpijske, svetske i bilo koje druge koje sam osvojio, oni svi imaju jedan deo te medalje. Najbitnije je Mate Nemaš, koji je 6 godina bio drugi čovek i stalno bio tu uz mene i trenirao sa mnom, tako da i on isto kao i svi ostali, ali njega bi izdvojio zato što smo zaista mnogo radili, trpeo je mnogo da ne ide na takmičenje, da ja idem na ta takmičenja, da ja osvojim medalje, bio je drugi čovjek, istrajao je i to je eto još jedan razlog zašto on treba da ide na olimpijske igre u Tokiju. Predsednik Hrvatskog saveza Željko Trajković je došao 2005. ili 2006. ne mogu sad, neću da lažem, da 4. i 5. je došao na čelo, neke stvari su se promenile. Od onda gradimo nešto svi zajedno i evo, celu moju karijeru mogu da kažem, prvu medalju sam osvojio 2004. znači 2005. je došao na čelo Hrvatskog saveza Srbije i od onda on izvanredno vodi ovaj savez. Bilo je tu i nesuglasice između nas i sve, ali jednostavno i on je jako bitna karika jer kad je bilo najteže, on je bio taj koji me pogurao i onda smo posle imali podršku, kažem, u Ministarstvu omladine i sporta, a pre svega celokupne države Srbije. Možete nam reći što mislite, koji bi to postupci pomogli da se ovaj sport popularizuje? Gledajte, nešto da vam kažem, ja nisam završio management, tako da ne mogu da pričam o tome. Ali mislim što se radi u Americi, što se organizuju neki mečevi kao što su tipa američki reprezentativci protiv ostatka sveta, pa dolazi Čamizu i svi ostali poznati rovači dolaze u Ameriku i to gledaju ljudi. Mislim da bi to malo moglo... Ja mislim da bi izvanredna reklama za celokupni svet i rvački sport bila da je Svetska rvačka federacija organizovala jedan meč mog protivnika sa finala olimpijskih igara i mene posle olimpijskih igara, da se to napravilo tako kao što se pravi u Americi ti mečevi. Mislim da je taj event da se napravio, da bi to jako puno donelo, a ima toliko takvih boraca kao što smo nas dvojica i koji su bili baš rivali, da kažem, i mislim da bi s takvim stvarima mnogo, mnogo digli rvački sport. Hvala vam. Još jedno pitanje samo imam za vas. Šta imate da poručate budućim mladim, nadam, u sportu? Budućim šampionima, ja kažem, ja bih njima poručio da jednostavno rad i upornost se uvek isplati na kraju. Ja sam puno puta u životu bio da li ću da nastavim sa rvanjem ili neću. 2013. sam teo da ostavim i zato mogu da kažem još jednom, zahvaljujući majici koja mi je rekla probaj još godinu dana, ja sam sledećeg godine bio svetski šampion. Taj trud i rad tih 20 i nešto godine se na kraju isplatio i ja sam ih krunisao svim tim medaljama. Treba samo da su uporni, da veruju to što rade i da jednostavno svoje snove sanjaju i jednog dana će ti snovi biti ostvareni. Ja sam sanjao kao dete da budem svetski olimpijski šampion, uspeo sam u tome. Naravno, ne može svako da bude olimpijski svetski šampion, ali jednostavno mnogo bolji ljudi će da budu kad porastu, ako su u sportu i jednostavno ako su uporni u nečemu što rade, to treba da budu uporni do kraja i u nekim sferama će to da im se isplati. Meni se isplatilo. I na strunjači, evo, hvala Bogu, ja sam predsednik Sportskog saveza Srbije, vodim sport u Srbiji i mislim da to dobro radim i nastavit ću da se trudim i da ulažem u decu da bi Srbija i rvački sport dobili nove šampione. Tada ste diskutovali sa svojom majkama, da li ste ovog puta diskutovali sa nekim u svojoj odluci ili ona bila iznenađenje i za vašu porodicu i za vaš stil? Ovu odluku sam donao, da vam kažem, jednostavno, svoje volje, jer mnogo me pogađalo to plakanje mojeg deteta i moje odsustvo što nisam pored njega i jednostavno mislim da je došlo vreme da dođe kraj. Naravno, svi su znali oko mene, i moji roditelji i naravno moja supruga, najviše sam pričao sa njom o tome,
Čak me ona je u jednom trenutku rekla da će da izdrže još 8 meseci do Tokija, ali ja sam rekao ne i jednostavno znao sam da treba da presečem. Ovde u Beogradu, nažalost, nema publike, ali jednostavno pred svojim drugarima koji su tu, koji smo svi zajedno sad ovde i jednostavno mislim da je pravi moment bio sad u Beogradu i to je to. Mnogo mi je teško, ali jednostavno vreme je bilo da se zaustavi ovo. Hvala vam. Hvala vam.